Dobar dan. Dobrodošli. Hvala. Jel mogu malo da pročaskam sa vama? Možete, kako da ne. Odakle ste? Iz Beograda. Iz Beograda? Da. I došli pravo ovde? Nismo pravo ovde, da. Došli smo u Pirot juče i ovde u Dojkinci. I bili ste u Dojkinci? Ste bili na Tupavicu? Ne, ne, pa juče smo došli, sinoć smo došli, sad smo bili gore na Kuklu. Na Kukli, da sam. Aha, a sad jete na Lonca? Da. Slavinsko grlo ili Rosemački lonci? Kako? E se vraćate odmah ili gde spavate, gde ste smešteni? Po selima ili u gradu? U Dojkinci. U domaćina, u... A u ovom tamo, u domu? Ne, u domu. Privatno smešteni. Dobro, utisak generala, aj hvalite malo. Lepo je jako, jako lepo, baš. Vraćamo se već 5 godina. Ovde? To znamo, tako da... E znate... Ko ovde leti, boravi 3-4 meseca? Svetsko ime? Košarkaš? Mirotić. Mirotić. On je tu. Ovo je, ako ste videli, svratite da vidite farmu. Bili smo. Jeste bili? Uzimamo sir, ovčiji. Hm? Ovčiji sir uzimamo tamo. Uzimate od njih? Ima i ovde Mitko ovaj. Dobar sir. Dobro, drago mi je. Sad se spremate za... Ne znam, ja sam bio jednog leta, loša je staza bila, mnogo šiblja, ne znam sad kako. Ne znam, vidjet ću. Ali to je u stvari da te bocne malo, jel? Ne znam, dobro, svaka čast, drago mi je. Ja imam portal, ovo možete vidjeti na portalu Pirot Plus Online. E, dobro. E, tako da znate. Tako, dobro. Hvala i vama, sve najbolje. Pričajte pa dođite ponovo. Hoćemo. Samo da vas pitam, jel... Ovako, kako je, ajde, ruralno, je li vama to odgovara ili da se pomalo sredi? Ništa ne treba da se sredi. A? Zato se igraš. Dobro, po nešto treba o smeće, o... Ne možemo u smeću da živimo, ako je... A? Pa... Ja tu tamo ništa ne bih menjala, samo bih pokupila smeće. Dobro, baš mi je drago. Prijatno. Prijatno.